Pobeda košarkaša Mladosti nad ekipom Beovuka, znači kolo pre kraja prvog dela i teoretski obezbeđen plasman u play-off. Gospodine Stefanoviću, čestitke na primarnom cilju u ovoj sezoni. Uspeli ste da ostvarite ambicije, nije bilo lako i kao što smo rekli u najavi ovog meča, te unapred dobijene utakmice obično budu psihološki najteže. Pa jesu, ono što je do pre četiri kola izgledalo toliko daleko, ustvarili smo danas, mada teže nego što smo očekivali, a s druge strane, pošto pale nam znači, dva igrača, Vitković i Trajković koji je u Kini, teško je bilo nadoknaditi njihovo neigranje, što se kaže, naročito na bekovskim pozicijama imali smo malu rotaciju, usto je prvi playmaker napravio četiri lične mnogo rano i onda je još veći problem bio, ali izgurali smo nekako do kraja i ostvarili ono što se tražilo od nas za početak. Stekao se utisak da su u tako skraćenoj rotaciji igrači dali maksimum. Problem je bio, čini mi se, u prvom poluvremenu u defanzivi. Vrlo lako su igrači Beovuka dolazili do pozicije pod košem, posebno ti lob pasovi dodavanja za vaši centri i krilne centre su predstavljali veliki problem. Nije bilo dovoljno rotacije, čini mi se, ali kad goste stegli odbranu, obično je to materializovano i sa prednošću od desetak razlike. Kažem, opet sve očekivano, poslednju utakmicu smo bukvalno pre mesec dana odigrali uz nedostatak ovih igrača na treningu, čak i na treningu nismo mogli da igramo 5 na 5 uz neku opuštenost gde se očekivalo da će manje otpora da pruže. Oni stvarno smo primili od 40 koliko je bilo 7, mislim da je bilo 20-ak baš laganih koševa na naše, ne koncentraciju, ne na neki kvalitet njihov, ali mladi su to momci, znači bore se. I očekivalo se da će tako da igra rasterećeno, nisu imali šta da izgube, mogli su samo da dobiju, ali sreća, izgurali smo nekako do kraja ovo. Igrači koji su igrali dali su maksimum, sasvim sigurno, ovoga puta iskočio je u odnosu na neke prethodne utakmice jako dobrom rolom, recimo Minja Todorović. Taman sam to teo da pokažem, da kažem Minja je izgurao nešto što nije do sad... Nije do sad pokazivo, znači danas je bio na visini zadatka, što se kaže, i samo je do njega i do njegove glave da shvati da može da igra na ovom nivou, trenirao je malo bolje ovih nedelja i odmah se to materializovalo, što se kaže. Imate utakmicu protiv Žitko basketa koja takmičarski apsolutno ništa ne znači i onda ponovo jedna mini pauza pred play-off i pred, čini se, krunu ove sezone. Imam utakmicu protiv Žitka, pa nedelju dana pauze i kreće play-off. Znači, bukvalno imamo tri nedelje do play-offa, 21 dan. Nadamo se da će Vitković da se oporavi, odnosno da se zaleči, što se kaže, da se priključi, bar da otrenira do tog play-offa. Možda se Trajković vrati iz Kine do tada, pa da budemo kompletni, kako smo i završili pre nove godine, znači da imamo 8-9 igrača u rotaciji, onda možemo nešto i da očekujemo, znači sa ovako skraćenom klupom bit će mnogo teško. Hvala vam još jednom čestitke na plasmanu play-off i nadamo se da ćete u ovakvom ritmu i nastaviti. Hvala i vam. Thank you.
Thank you.